Kao što sam obećala, ispunjavam obećanje. Odmah nakon reklama mi nastavljamo sa Grand magazinom i došlo je vreme da vam predstavim moju prvu današnju gošću. Mi ćemo govoriti u narednim minutima o daskama koje život znače, o filmovima na našoj teritoriji i kako sve to funkcioniše, da se možda malo zagrebamo po površini nečega što i nismo znali. Moja prva današnja gošća dolazi iz oblasti glume i zove se Jelena Velkovski. Jelena, dobar dan i dobrodošla. Hvala. Bila si već ovde kod nas, samo u drugom delu studija, je li tako? Sada smo te premestili ovde, je li sve u redu, udobno, prijatno? Odlično. Onda možemo da ćaskamo kako treba. Zaista, kada sam malo istražila ono što si ti radila i šta se to događalo prošle godine, ima dosta interesantnih stvari. E pa sada, s obzirom da je to uvek tema koja dosta znači i da su to ljudi, odnosno deca, kome treba posvetiti najviše pažnje, hajde da počnemo od koncerta na Bemusu koji je bio organizovan u oktobru prošle godine. Ti si imala tu jednu veoma interesantnu ulogu kao glumica da pripomogneš da se mališanima objasni značaj kako kulture, tako i klasične muzike, da se krene na vreme, što bi se rekla. Pa nekako je verovanje da prosto deca klasičnu muziku će teže shvatiti ili da nije vreme dok su mali prosto da se upoznaju, da može im biti dosadno ili ne toliko interesantno. I zato sam ja imala tu čast da kompozicije naše čuvene kompozitorke Vere Milanković uz pomoć Stanislava Biničkog i u Domu vojske, njihovog orkestra, dakle da deci približimo klasičnu muziku kroz jednu slikovitu priču o kapetanu, zle kapetanici, svim onim nedaćama koje se dešavaju na moru. Tako da smo imali upoznavanje svakog instrumenta na jedan duhovit i zabavan način i vodili smo ih kroz tu priču uz kompozicije Vere Milanković. Nije bilo dosadno? Nije, naprotiv, bilo je vrlo interesantno i nekako smo razbili to verovanje da klasična muzika mora da bude ozbiljna. Ovde smo onako ubacili jedan lik, Lili, koji je nestaš i koji je onako malo drugačiji od tog klasičnog verovanja o klasičnoj muzici, tako da na taj način je njima sve to bilo vrlo interesantno i zabavno, pratili su i nadam se uživali. I ne samo to, ne samo kroz ovaj projekat, ti zaista imaš prilike da se susrećeš sa publikom koje su većinom deca, pa onda vrlo dobro znaš koliko je teško njima održati pažnju i koliko je teško prosto biti interesantan, koliko traje jedna predstava koja je naravno prilagođena za decu. E sad, u Akademiji 28 imaš različite komade koje igraš, pa kako su reakcije dece? Koliko su danas roditelji prosto i otvoreni to da dovedu dete u pozorište, pošto znamo kakva je situacija sa drugim predstavama, odnosno da možda bi bili više ljudi koji bi došli na predstave, da su možda karte jeftinije i tako dalje. Ima dosta problema, ali mi interesuje kakva je stvar sa mlađom populacijom. Tako je, pa ja za sada najviše igram u Akademiji 28. Tu imam nekih 6-7 naslova dečjih predstava i to je zadnjih 5 godina. Ta scena se zaista dosta razradila. U početku je bilo mali broj dece, međutim sada se zaista pune sale, ima po 200-300 gostiju. Jesu, roditelji svakako da su raspoloženi da dovedu decu, da ih malo odvoje i od kompjutera i telefona i nekako pozorište je ipak ta stvar koja će večno živeti. Ništa nije interesantnije detetu nego da vidi te neke likove i priče uživo sa stvarnim likovima, tako da raspoloženi su roditelji, tako da imamo publike, naravno. A koliko je teško steći poverenje kod dece? Pa oni su, ono što je opšte poznato, vrlo su iskreni, kada im je dosadno, kada im se ne dopada, oni prosto pokažu vrlo otvoreno. Vrlo otvoreno, ili tako je. I isto kada im je zabavno, kada je interesantno, oni su tu, to podržavaju, tako da potrebno je malo više energije da bi se prosto pridobili njihovo poverenje, ali oni su onako iskrena publika i vrlo zahvalna. Opet sa druge strane, radila si i na filmu. E sad mi interesuje komparacija između te dve stvari, pošto ipak život na daskama zahteva možda i malo više improvizacije dok rad na filmu je striktan. Pa sad, šta je ono što tebe više ispunjava i u čemu se ti više pronalaziš? Pa obzirom da su to dosta različite stvari, ne bih mogla da podelim. Sve ima svoju neku prednost i lepotu, tako da zanimljivo je raditi jedno i drugo, a kada volite svoj posao, onda vam je zaista zadovoljstvo da radite bilo u pozornosti,
pozorištu, bilo na filmu, tako da ne bih to razdvajala. Ne bih ti delila. Kako je uopšte došlo do toga? Nekako smo prvo počeli od ove stvari, pa te nisam pitala odakle ljubav prema glumi? Pošto, izvini sad što te prekidam, što te nisam odmah dozvolila, zato što zaista, što više pričam sa tvojim kolegama, vidimo da je dosta teška situacija, ti si mlada glumica i ipak si bila upoznata sa svim teškoćama posla koje si izabrala. Tako je, pa ja sam imala na sreću podršku roditelja, koliko god je to možda bilo pametno ili ne, prosto od neke 6. i 7. godine mene je to interesovalo, kao i svako dete, neke imitacije. Prepoznala sam se, krenula sam prvo u školu Bati Miladinovića, čuvenog starog profesora. I to je neki moj prvi put gde je on pružio meni podršku time da ja zaista treba time da se bavim. Onda su nekako roditelji to pratili. Onda sam bila i u nekim drugim školama glume i kod Mike Aleksića i Miše Janketića i Vlade Jevtovića, Predraga Stojmenovića, zaista jedni od najboljih profesora glume, tako da taj moj put nekako se prirodno nastavljao i svuda sam imala podršku i ohrabrenje da bi trebalo da nastavim, iako je opšte poznato da to možda nije toliko unosan posao, ali nekako prirodnim putem sam išla dalje i dalje. Na kraju sam upisala glumu kod Mirjane Karanović. Tako da tek sada mogu da razmišljam da li je bilo pametno upisati ili ne. I kakav je zaključak? Pa znate kako, to se menja od projekta do projekta, od dana do dana. Naravno da nije lako danas biti glumac u Srbiji. Međutim, opet kad pogledam da godišnje imamo i 300 završenih ekonomista i pravnika, negde za posao mladom čoveku nigde nije lako. Prosto manje je posla i mnogo više je borbe. Ono što se razlikuje danas, na primjer, za glumca, da jednostavno glumac danas mora da ima mnogo više sposobnosti, mnogo više da radi i da ima više veština, sposobnosti, i pokret, i glas, i pevanje, i igra, i sve to negde uključeno i samim tim konkurencija je veća, pa morate više da radite, više da se borite, ali to prosto... Učim dok sam živ, ta parola svakako važi za tvoju profesiju. Kada si govorila o školi glume i ono kroz šta si ti prošla, sada ćeš nekako da vratiš svoje znanje kroz tvoju školu glume, odnosno učestvovat ćeš u takvom projektu. Šta je ono što možda se uči u školi glume što nije striktno vezano za glumu? Ja se sećam, ja sam jednom davno pohađala školu glume i tu smo učili pravila ponašanja, bonton, manire. Prosto, da li ćeš i ti imati takav program koji ćeš ponuditi svima onima koji žele? Između ostalog, ja se bavim time, predavač sam u školi glume Scena za mlade. Znate kako, ja iz nekog mog iskustva tih škola glume trudim se da kada radim sa decom, da na prvom mestu nije uopšte da li će to dete postati glumac ili ne, da li ima talent ili ne, nego neke stvari koje su možda tom detetu će biti vrlo korisne kroz život, u smislu da se oslobodi, da nema tremu, da malo poradi na mašti, kreativnosti, koncentraciji, svim onim stvarima koje su potrebne za bilo koji posao danas. Tako da ja se trudim da njima to bude zabavno, da shvate to kao igru, da se druže, da prosto to bude neki drugi svet van onog koji je danas, nego da prosto kroz tu maštu kreativnost uđu, tako je, uđu u taj svet glume, tako da se izrazim. Jelena, nekako za kraj običaj je da pitam kakvi su tvoji planovi u nekom predstojećem periodu, gluma i dalje ostaje glavna ljubav? Tako je, naravno. Ostajem pri tome, tako da koliko god neki posao možda bude težak ili lak ili da ga imate ili nemate, ono što ga deli jeste koliko ga volite i onda je svaki dan u tom poslu lep kada imate ljubav prema tom poslu, tako da tu sam. To je lepa poruka za sam kraj gostovanja. Jelena, hvala mnogo što si izdvojila tvoje vreme, što si došla danas ovde i na ovako lep način, nadam se, otvorila deo sa gostovanjem u Grand Magazinu, a mi se sa tvojim novim projektima družimo upravo ovde u Grand Magazinu. Hvala još jednom. Hvala vama. Mi, poštovani gledalci, kao što znate, do 15:40 na ovom mestu smo upravo ovde. Vi slušate u nastavku pesmu koja nije odabrana bez razloga. Upravo Jelenu ćete videti u ovom spotu.